I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli još jedan klip na ovom kanalu Danas igramo Minecraft preživljavanje i ovo je druga epizoda. Kao što znate, u prvoj epizodi su nas one kamikaze ustrane ubile i mi smo se sad, kada smo se stvarili ponovo, ostalo su nam sve stvari, uključen je bio izgleda Keep Inventory, tako da smo napravili malu prebivalište ovdje. Tako da sad ćemo napravimo jedan mini rudnik. Tako da idemo dalje. Ok, idemo dalje, idemo brže. Ovako. I da, u pećnicu smo stavili da nam se peče onaj, ok, evo ga, ugalj. I onaj pećnin. Ok, evo ga. Samo da nađemo spawner, to bi bilo fantastic. Ok, čujem negdje ovog skeletona. Ok, valjalo bi da se ja vratim gore malo. I... ok, evo ga. Aha, dobro, nisam imao dovoljno. Ne to. Nisam imao dovoljno uglja. Da ispečem. Aha, ima sam u stvari. Ok, ovako. I sad ćemo malo ovako da napravimo baklje. Ok. Ostavit ćemo ovo, ne, to, tu i idemo dalje. I sad ćemo mogli bi da ogradimo ovako. To tako. Samo da ovo srušim. I onda postavim blok. Ovako može. Ovako. Može ovako. I onda mi mogli da srušim, napravimo ovako putić. Ovako. Koji vodi dotle. Dobro. Uglavnom su napravili cijeli labirint. Tako i ovako. Dobro. Sad idemo dalje. Našli smo pećinu, tako da idemo dalje. Možemo tako. Spustimo. Ok, nešto smo bili našli. Mislim da smo vidio nešto gore. Ništa nije bilo izgleda. Ok, ovo je baš prilično velika pećina. Tako da bi valjalo da... Ok, jedan metal dole. Ok, evo ga. Tako. Ok. Oh, fuck. Ok, što je ovo? Ovdje. Tu imamo neki prolaz mali koji vodi ovdje, a
I to dalje ne vodi nikud, u stvari vodi dole. Ok, idemo sad da se vratimo dole, da pokupimo ovaj iron što je tu. Ok, a sad da pokupimo ovaj ostalo iron što je ostalo ovdje. Ok, baš ga ima poprilično puno. Ajde. Ok, evo ga. I pokupimo veoma što ima ovdje. Ok, tu ima ugalj. Barem to da pokupimo. Evo tamo iron sa desne strane. Mislim da je ovdje negdje spawner. Tako da to bi valjalo da nađemo. Ok, za sad imamo 11, 13 stvari. Eto, 13 uglja ili 14 uglja. Stvari postoji još ovdje uglja. Idemo dalje da okupamo ovaj metal i ugalj. Sad nam to najviše treba. Ok, ajde sad da nađemo još malo. Iskopamo ovo što je ostalo. Dobro. Eno ga. Tamo. Ali ipak nećemo da gubijemo, idemo mi dalje. Malo. Dobre. Ništa nismo aktivirali. Nikakvu zamku ili bilo šta. Kivamo je metal. Ok, 16 metala imamo. To je dobro. To je super u stvari. Ok, ovdje imamo još malo uglja, to ćemo isto da pokupimo. I mislim da bi bilo dobro. Dovoljno, to jest. Da završimo tu sa ovim kopanjem. Gdje sam ja sad izbio? Gdje je to moje ono? Ok, evo ga. Metal. Ok, evo nešto ovamo. Što je ovo?
Znači, tamo sam bio. Ha, evo ga. Znači, pokupit ćemo ovu jednu baklju što nam je ostalo i svi ćemo negdje tu, ono. Vamo dalje, ono, stavimo ovdje. Nema ništa. Vamo ima metala malo. Ovo sam ga vidio. Ok. Baš ima podosta metala, tako da... Mislim da je dan napolju i čujemo ovdje, to je dobro. Znači idemo sad odmah brzinom svjetlosti napolje da izađemo, da se zapetljao. Znači da ubijemo ovu ovcu što je tu. Ajde. Okay. A ti si tu malo. Evo ću ti tvoju. Oh, što je ovo? Evo je tamo ovca. Ok, mogu bi malo da doradimo ovaj kao naš bunker. Ok, mogu da popim, a ne možu. Šta? Ok. Što je zapalo noć? Ovo prijatelju kad pre... Dobro. Tako je. Sad... Idemo unutra malo. Znači ovom fonu moram da čujem ko oči u glavi. Ok, imamo baš dosta uglja. Imamo vunu, imamo to, imamo ovo. Ovo kao hranu neku malu. Ok, ovo ćemo da sam tu. Evo. Tak. Znači, to mi treba. To je kao neka... Za sad kao hrana. Koju bi ja trebao da ispečem. Ovako, osjećam to i osjećam još malo aerona. Ovo ću da uzem, ovo ću da stavimo tu i sad uvijek ćemo da stavimo tu. Zato ćemo vratiti sad. Mogu da proširimo ovako. Ok, puko mi je ovaj pickaxe. What the fuck? Ok, idemo na kratku pauzu. Evo ljudi moji. Ok, vratili smo se, izvinite što sam slučajno sam izašao iz igrice. Ok, sad ćemo da se vratimo, evo ga. Recimo game.
Tako, i onda pokupimo 4 aerona. Okej, nisu mogli. Uđi kamikaze jedna. Sorry, vrata. Okej, vratili smo ovo, možemo tu da vratimo. Možemo to i to i ovo možemo da vratimo. To je to. Znači, možemo da napravimo, moramo da napravimo to i ovo možemo da napravimo. Sam to da napravimo uopšte. Sad čekaj samo sekund. Sad ću da te ubijem. O, ljudi moji, izvinite ponovo. Okej, ovo je drugi put smo to uradili. Znači, ljudi, izvinite, stvarno, nisam hteo slučajno izaći tako iz igrice. Ne, pička ti materina, govno jedno. Ništa mi nisu sve vidjeli. Tako. Okej. Dobro, idemo sad da uzmemo ovaj metal što si ispekao. I mogli bi napravimo, ako uzet ćemo ovaj ugalj, ovako i napravit ćemo ovako torčeve, ovako i tako, hrana tu i chicken tu i ovo sranje tu. Ok, ovo ćemo da srušimo. Tako, ako mi sad skače slobodno. Ok, sad bi mogamo da evo šta ćemo dalje. Idemo da uzmemo ovaj metal što se ispekao 13, pa imamo i dovoljno. Ovako, imamo 36. Mogu bi napravim ovako 3, da napravim neko. Ok, ovo možemo da pokupimo sad. Ovo da napravimo. Šta? Aha, dobro. Ja gledam sad. Nešto mi nije... Nešto nije dobro. Idemo ovako. Ovako i to je to. Ovo i ovo. I mogao bi da napravim jednu... Tako i to bi bilo to. Tako. Ovo da vratim. Tako da vratim to. I mogao bi napravim... Mislim da je dan na polju. Jer ne bi voleo da je mrak.
Ok, nijedan. Koliko snimamo? 20 minuta. Mislim da bi tu mogli da završimo video. Ako vam se video, like, share, komentarišite i imamo nekog na vratima. I šta niste vidjeli? Ćao!